Zašto je lepo biti dobar drug? Pa lepo zato što svi delimo tako pa to svi delimo stvari i družimo se i Za koje drugare kažemo da nisu dobri drugovi? Pa oni koji oni koji te iznevere, koji ti ne dele tako stvari i to, koji ne dolaze kod tebe. Da li tebe nekada neko izneverio od drugova? Ne, nikome nikad nije izneverio. A da li si ti nekada nekoga izneverio? Pa ne. Kako se ponašaš prema svojim drugovima? Pa ja mislim da se dobro ponašam prema njima. A šta to znači dobro se ponašati prema drugu? Pa, kada se družiš sa njima i... Kada se družiš sa njima, kada ideš kod njih kući, da se družite i to. Kako se u vašem razredu druže devojčice? Pa, stalno se igramo. Igramo se ponekad i sa dečacima. Kakvi su dečaci drugovi? Pa, dobri. A ko je bolji, dečaci ili devojčice? Devojčice. Zašto misliš da su devojčice? Pa, mi volimo da se igramo zajedno. Dečaci ponekad upadnu pa nam smetaju. Šta vi delite u školi? Pa, kad neko ne ponese olovku, pa mi damo ili gumicu. Pa, kad neko ne ponese svesku, pa mu damo list iz sveske. Da li možemo sa drugom da podelimo i užinu? Da. Šta sve još možemo da podelimo sa drugom? Pa, svašta možemo da podelimo. Možemo da podelimo i tajnu? Da. Kako se dele tajne sa drugovima? Pa ja odam nekome tajnu i on nikom ne kaže. Šta bi nam ispričao o svom najboljem drugu? Ja bih ispričao o svom najboljem drugu kao prvo da je on dobar, da mi uvek pomaže u nevolji i da volim da se družim s njim. Kako ti on pomogne u nevolji? Pa, na primer, ako sam u nekoj nevolji, ako me posle škole neko tuče, psuje, on mi pomogne, izvadi me iz nevolje i onda idemo zajedno kući i neće više me diraju. Da li ti tvom drugu vraćaš isto meru? Pa da, ja ga čekam, kad ima 5 časova, čekam ga ispred škole da mu se završi čas, pa idemo zajedno kući da ga neko ne bi maltretirao do kuće. Koji je on razred? Moj drug je drugi razred. Kako se vi družite i kako provodite vreme zajedno? Mi se lepo družimo i provodimo vreme tako što idemo jedan kod drugog. Da li imate ista interesovanja? Da, imamo, volimo da se igramo, da crtamo, da pišemo i tako. Da li si ti nekada pomogla svom drugu ili drugarici? Pa jesam drugu kad je bio u nevolji, kad su neki dečaci tukli, pa sam mu onda pomogla i pomogla sam mu da ga ne tuku i onda smo rekli da to više ne radi, da to nije lepo i onda su se pomirili i sad su drugari. Da li je tebi nekada neko pomogao u nevolji? Pa jeste, na primer, kada smo išli u školu, kada sam pala i onda su mi drugari, moja drugarica i druga drugarica su mi pomogle da ustanem i onda i ništa, onda smo nastavili do kuće. Šta je po tebi drugarstvo? Pa drugarstvo je kada delimo nešto, kada se družimo, kada se ne svađamo, kada pomažemo drugima u nevolji, kada se igramo lepo i tako. Šta bi nam ti ispričala o svojoj najboljoj drugarici? Pa moja drugarica Anja se zove. Ona sa mnom podeli sve što ima i ako ima nečeg malo, ona sa mnom podeli. Naprimjer, kad ja upadnem u neku nevolju, ona mi uvek pomogne. Ona mi je najvernija drugarica i ja sa njom uvek mogu da podelim svaku tajnu. Koliko vas dve vremena provodite zajedno? Pa, nas dve smo uvek, od jaslica smo zajedno i do sada. Da li je to pravo drugarstvo? Pa ja mislim da jeste. A šta je to u stvari pravo drugarstvo? Pa kad se neke dve osobe jako dugo znaju i da se lepo igraju i da se ne svađaju i da dele sve. Da li je teško biti dobar drug? Pa nije teško. Kako se to postiže? Pa tako što kad s nekim podeliš nešto ili mu pomogneš, učiniš neko dobro delo za njega i tako.
Kako se družite u školi? Pa uglavnom se igramo, kada neko nešto nema, pomažemo jedni drugima, tako, uvijek pomažemo jednostavno, to je to. Koliko ti imaš najboljih drugarica? Pa imam ih više, barem 6 ili 7. Da li je bolje ako imamo jednu najbolju drugaricu ili ih imamo više? Pa bolje kad imamo više drugarica. Zašto misliš da je to bolje? Pa opet imamo više, da se, možemo više da se igramo, ne znam. Da li se nekada desilo da te izneveri drug ili drugarica? To se nikada nije desilo. A kada se to obično dešava? Pa to se dešava kada su drugovi nepoverljivi, kada jednostavno ne žele da čuvaju tajne neko kada im poveri. Naprimjer, kada se rugaju? Pa da. Koje su osobine onih za koje kažemo da nisu baš dobri drugovi? Pa, otkrivaju tajne, cinkare, pričaju drugima nešto lepo, nešto ružno govaraju ih. Kada si ti pomogao svom drugu? Pa, na primjer, kad nešto zaboravi, kad nešto krene, ja mu pomognem nekad, kad nekad padne, dignem ga, pomažem mu oko nečega, učimo zajedno, tako to. Da li se nekada desilo da izneveriš svog druga? Nije. Zašto se to tebi ne dešava? Zato pošto ja želim da održem one tajne koje smo ja i moj drug podelili. Šta vi još delite, ti i tvoj drug? Delimo tajne, delimo drugarstvo, Da li se nekada i posvađate? Pa ne, obično se ne posvađam. A da li je drugarstvo pravo kada se drugovi ponekad i posvađaju? Pa jest, tako se obično i pomire na kraju. Šta za tebe znači drugarstvo? Pa za mene znači drugarstvo kad drug pomaže drugom, kad ne može da ga izneveri, pa, da, to je to. Tvoji najbolji drugovi su kakvi? Pa oni su obično dobri prema meni i uvijek vole da mi pomognu i to, ne znam sad šta više. Da li si ti nekada došao u sukob sa svojim drugom? Možda, ne znam. Neke sitnice uvek budu u pitanju. Pa da, naravno. I šta se onda desi kada se sukobite? Pa onda mu obično oprostim, zato što mi je najbolji drug. Mislim, bez veze bi bilo da se više ne družimo, jel onda šta bi onda bilo? Bolje da možemo da se družimo stalno. A da li se dešava da ako ti budeš za nešto kriv, da se izviniš? Pa naravno, to se uvijek dešava. Zašto uvijek moramo i treba da se izvinimo? Pa zato što nije dobro kad nećemo da se izvinimo, jer onda bez veze opet drugarstvo ne može ni da se održi, ni ništa, mora da se izvini uvijek. A kako se vi izvinjavate? Pa obično mu kažem nešto ili mu uzvratim ako sam mu nešto uradio, učinio štetu ili nešto. A može nešto da se miri i prstićima onako? Pa naravno. Kako se to miri? Mir, mir, mir. Da, niko nije kriv, ava, sudila je krava. Šta ti misliš o drugarstvu? Pa drugarstvo je nešto najveće na svetu, kad drugi svom drugaru pomažu. Zašto kažemo da je bogat čovjek koji ima puno prijatelja? Zato bogat čovjek je onaj koji ima puno prijatelja, zašto ima puno dece. I to je veliko bogatstvo. Šta je još veliko bogatstvo kada je drugarstvo u pitanju? Pa kad imaš puno drugova, kad se družiš sa njima, pomažeš im u nevolji. I kada uvek na nekoga možeš da se osloniš? Da. Na koga ti uvek možeš da se osloniš, bez obzira da li si u nevolji ili si radosna? Na moju drugaricu. Zašto možeš na nju da se osloniš? Zato što u njoj imam puno poverenja. Kako je ona stekla to tvoje poverenje? Pa, ne znam. Pokazala se kao dobra drugarica. Da. Godinama se družite.
Pa ne, sad smo se od prvog razreda upoznali. Ali je drugarstvo pravo? Da. Šta je to pravo drugarstvo? Pa pravo je drugarstvo kada se sa nekim družiš i nikada ne izneveriš. Ti imaš pravu drugaricu? Da. Šta bi nam ispričala o tvojoj pravoj drugarici? Pa ona je dobra, nikad me nije izneverila, čuva tajne isto kad joj kažem. A kakva si ti prema njoj? Pa ja sam prema njoj isto dobra, poverava mi tajne i nikom nisam rekla, ne izneverim je nikad. Šta se zajedno radite vas dve? Pa igramo se kod kuće, učimo i stalno, igramo se stalno u školi i uvek se zovemo. Da li idete u isti razred? Da. To je mnogo lakše kada imaš dobrog druga u razredu. Da. Zašto je to lakše? Pa zato što možeš u školi da pričaš sa njim i da se dogovarite kao kada se, da se vidite negde, se igrate. A možeš ako ne odeš u školu da saznaš od njega šta je bilo za domaći? Da. Kako se družiš sa ostalim drugovima iz razreda? Pa isto kao i sa najboljom drugaricom. Frizerski salon MJ. Vaš izbor za lepši izgled. Zakažite na 063-858-6643. Vaš izbor MJ. Bilo je to sve što smo pripremili u ovoj emisiji. Gledajte nas i naredne subote u isto vreme.